Mihajlo, žurimo da čujemo tvoju izjavu, nismo te li čekamo ponedeljak, evo nas ovde na stadionu, gledamo utakmicu Radničkog. Ja bih rekao da je ovo dobro, jedna velika pirotska sportska porodica, tu je još košarkaša, očekujem da futboleri u subotu dođu da bodre vas. To je ona spona koja je nekada bila, kad bi se vratila bilo bi dobro. Ali idemo mi na ono što je bilo sinoć, pratili smo utakmicu preko portala, plašili se, strepili kako li je bilo vama, tek na kraju još jedna veoma, veoma značajna pobeda. To je najbitnije. Najbitnije je da pobeđujemo, zbog toga igramo u košarku. Generalno i momci iz utakmice u utakmice sazrevaju, bolje se upoznaju i to se vidi. Mi smo opet loše ušli u meč, u prvu četvrtini smo izgubili, da bi se kasnije u drugu, treću, četvrtu odigrali bolje i zrelije. Uspeli smo da steknemo tu neku prednost, 3-4 razlike i to smo uspeli da održamo do kraja. Ništa, nastavljamo da treniramo, da radimo, preostaje nam sledeći meč protiv Vladičinog Hana, neugodnog Vladičinog Hana koji u principu nema šta da izgubi, imaju jednu pobedu i 5 poraza i oni će sigurno dođu dosta motivisani, radi se o mladoj ekipi. Mi ne smemo da dozvolimo da nam se ponovi Meridijana, jer sami ste videli šta se tu desilo, ali mic po mic idemo da probamo da brzo si zaokružio priču o Leskovcu. Ja bih da dodamo još nešto. Oni koji su gledali kažu da smo u poslednjoj četvrtini delovali tako da nismo nijednom trenutka dozvolili iznenađenje. Znate, opet pokazuje to da smo odradili dobar pripremni period, da fizički ne padamo, mi igramo na jednom, na primjer odbrana nam je sve bolje i bolje kako utakmica otiče, znači ne padamo fizički. Dobro smo odigrali odbranu, dobro smo zatvarali koš, imali smo to zagrađivanje, imali smo 40 skokova na utakmici, što je, od kad sam ja trener prvi put, smo imali tako dobro skoki, bez obzira što oni imaju dobre visoke igrače i tako dalje. Stvarno počinjemo polako da neke stvari da ispravljamo, ne može sve odjednom, to sam im i rekao, ali polako. Mislim da smo dobro odigrali smo jako zrelo, disciplinovano i to je na kraju dalo rezultat. Ti i tvoji momci ste postavili zadatke mnogima, i rukovodstvu, i publici, i svima nama, da pokažemo mnogo više, ja bih rekao, korektnog odnosa i brige za tvoju ekipu. Nova prilika ili prva prilika je da se napuni hala, to je prvo, a drugo da se napravi i prava atmosfera u klubu, u ekipi i da u subotu u jednoj pravoj, onoj pirotskoj, košarkaškoj atmosferi napravimo još jedan dobar rezultat, 5-1 na početku, to se malo ko nada. Da, od 6 utakmica, mi smo 4 utakmice igrali na strani, samo 2 kod kuće, imamo 5-1 skor, pozitivan skor i tako sa 3 brejka. Mislim da je to dobro, ali to je tek početak prvenstva. Znate kako, 2 greške mogu sve da to bace u vodu. Naše je da igram u košarku, da radim u sali. Oni koji budu pravi ljudi, neće to da prepoznaju i da dođu da nas isprate. Trudi se svi ljudi oko nas da nam pomognu. Imamo razne prijatelje klubova i sponzore koje nam pomažu i u ovoj teškoj finansijskoj situaciji u kojoj se košarkaški klub Pirot nalazi. Ali o to potom momci treniraju, rade. Ja zajedno sa njima, moji pomoćnici, vi ste tu i kao sedma sila i pružite nam maksimalnu podršku. Mi smo uvek na raspolaganju svake vid saradnje i nadam se da će publika konačno da dođe, da nas podrži, jer mi opet igramo košarku zbog publike i zbog Pirota. Vi ste to zaslužili i u svak slučaju, hala bi morala bude puna u subotu. Pa morala bi i smatram da i grad odvaja pare zbog Piroćanaca, a ne samo zbog nas. Upravo tako. Hvala. Čestite. Hvala takođe.